jutra. Jovana i Srđan. Veliki festival, manifestacija i destinacija Beogradski manifest i ove godine će od 27. do 29. maja otvoriti kapije Beogradske tvrđave i Gornji grad pretvoriti u centar najbolje zabave u regionu. I dosta smo pričali već o toj manifestaciji i ovoga jutra u goste smo onda pozvali Viva Vox, koji će, odnosno samo neke od članica, oni će nastupiti prve večeri te manifestacije i onda smo nam u goste došli Milica Mazović i Andreja Rašević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I nekako dobro zvuči to Beogradski manifest. Mislim, dobra je lokacija, lepa je manifestacija, još samo i vreme da nas posluži, što verujemo da hoće. I bit će sve u najboljem redu. Gde ste vi i kada? Prvi dan na otvaranju, Viva Vox od 8, 27. maja u petak. To je za 7 dana, tačno. Jeste. Dobro. E, a kako je to koncipirano? Dakle, to počinje nešto tokom dana, koliko sam ja shvatila, ima raznih manifestacija i onda se to veliko svečano... Program je raznovrstan, mi otvaramo večernji deo festivala. Koliko će trajati vaš koncert? Sat vremena, možda. Možda i malo duže, ja? Vidjet ćemo otprilike. Ali postoje razne sadržaje. U principu trebalo bi da bude i za decu i neki sportski sadržaj. Mi smo eto taj neki muzički sadržaj. Tako da možete sve se informisati na sajtu. Na sajtu ima i satnica za sva dešavanja. Dobro. A kada se uopšte govori o ovakvim nastupima, onda postoji neki određeni program kada je reč o festivalu ili vi pevate vaš... Mi imamo naš standardni program, naš repertoar. To je u principu repertoar koji smo izveli prošle godine u Areni 9. maja. Ove godine ćemo publiku obradovati sa dve nove pesme koju do sada beogradska publika nije čula. Kada? Tako da, na Beogradskom manifestu. A sad već, sledećeg petka. Da. Ali interesantno je koliko vas ljudi vole. Dakle, ljudi obožavaju to što vi radite. Veoma ste, neobično ste, drugačiji ste, muzički obrazovani. Pa i nismo baš svi muzički obrazovani, ne. Ali smo muzički entuzijasti. Entuzijasti, to tako, onda se dobro izgleda, onda to, znate. Ali šta vam je važno kada se uopšte pravi muzika i kada kažete dve nove pesme, šta je važno celom timu koji stoji iza vas? Šta to treba da bude? Koji je to zvuk koji vi želite da promovišete? Aranžmani jesu specifični, zapravo drugačiji su od klasičnih. Sva sreća imamo i podršku beatboxera, pa to nekako zvuči interesantnije sve. Dugačak je proces da se dođe do gotove pesme. Dobro, ali šta vam je važno kada se uopšte, kada je reč o novoj pesmi? Verovatno nam je najvažnije da mi možemo da prenesemo našu energiju. To je nešto za nas specifično. A kakva je ta energija? Energija, šta širite? Ljubav? Vidjet ćete sljedećeg petka. Dobro, ništa, onda je trebalo da dođemo da vas snimimo mi sljedećeg petka pa da vas onda zovemo u goste. Kad imate koncerte još po Srbiji? Po Srbiji, da. Naredni koncert jeste na Arsenal festivalu 23. juna u Kragujevcu. Mi smo na main stage-u, otvaramo festival, tako da ko je u blizini može slobodno da se vrati. Hvala vam mnogo na gostovanje. Evo, za kraj slušamo jednu od vaših pesama. Ne znam šta su izabrali ljudi iz naše režije, ali sigurno sam da će biti nešto što je dobro.
Sun must set to rise. Mystic Carol.